U opštoj bolnici u Užicu hospitalizovano je 9 COVID pacijenata, od kojih je 4 na intenzivnoj nezi, a 2 na respiratoru. U privremenoj COVID bolnici je 37 pacijenata. Zlatibor dobija novu trafostanicu pojačanu sa mogućnošću duple snage u narednom periodu, koja će biti u punom naponu sredinom decembra, izjavio je vršilac dužnosti direktora Elektroprivrede Srbije Milorad Grčić prilikom obilaska završnih radova. Zlatibor konačno i Čajatina dobijaju trafostanicu Zlatibor 1, potpuno novu, pojačanu sa mogućnošću duple snage u narednom periodu. Sa daljinskim upravljanjem jednostavno trafostanicu za 21. vek, ono što Zlatibor i zaslužuje. Gradnja ovakvog objekta je značajna zbog toga što će 90 objekata koji su već izgrađeni i čiji investitori očekuju priključenje moći da budu priključeni do kraja ove godine, a svakako proširenje kapaciteta ove trafostanice omogućava dalji intenzivni razvoj Zlatibora. Proslava Dana grada Užica biće obeležena svečanom sednicom u petak 9. oktobra, na kojoj će biti dodeljena javna priznanja i zahvalnice za dobrotu i humanost tokom epidemije koronavirusa. Epidemiološka situacija nalaže ozbiljne mere opreza, nalaže poštovanje propisanih i preporučenih mera. I ono što nas je rukovodilo ove godine kada smo pravili plan za organizaciju proslave Dana grada jeste da upriličimo takav način proslave koji je u skladu sa trenutnom aktuelnom situacijom. Obezbeđena su neophodna sredstva za nastavak aktivnosti na pripremi dokumentacije za projekat regionalnog sistema za prečišćavanje otpadnih voda za Zlatiborski i Moravički okrug, zaključene na sastanku predsednika opština u Užicu. Vrednost investicije rešavanja otpadnih voda u ovih 5 lokalnih samouprava je oko 69 miliona evra. Navršava se 20 godina od velikih demonstracija u Beogradu, u kojima je 5. oktobra 2000. godine okončena vladavina Slobodana Miloševića. Zvanično obeležavanje godišnjice nisu najavile ni političke partije koje su imale učešća u organizaciji demonstracija. Ekipa užičkih srednjoškolaca se plasirala u završnicu projekta Svetionik znanja. Oni će se u finalu boriti sa ekipama iz još 15 gradova za pobedničku ideju, namenjenu unapređenju kulturne ponude na nivou grada Užica. Na humanitarnom bazaru u Užicu prikupljeno je 183.920 dinara za lečenje devojčica Lane Jovanović i Anđeline Veselinović. U dogovoru sa Anđelininim ocem veći deo novca biće doniran za Lanino lečenje, koja boluje od mišićne atrofije, i za njeno lečenje u Americi potrebno je 2,4 miliona dolara. Mi smo ovo organizovali za dan i po. Javilo se jako puno ljudi, donelo je dosta stvari, doći će još ljudi, doneće stvari. Ono što nama jeste bio problem jeste da dobijemo dozvolu od grada Užica da ovako nešto organizujemo zbog epidemiološke situacije. Prošli put kad smo organizovali za Anđelinu nisu nam dali bazar. Ovog puta smo evo dobili neku malu dozvolu za to. Nadamo se da će dobro proći i da će nam grad Užice nadalje davati da organizujemo ovakve stvari, možda čak i u malo većem obimu. Za ostalu decu koja se leče u Budi Human fondaciji. U 10. kolu Superlige Srbije fudbaleri Zlatibora poraženi su od Radnika rezultatom 1-4 na gradskom stadionu u Užicu. Više želje, htenja, da kažem, pameti i na kraju da se složi to sa našim greškama. Neću da u jednom momentu da omalovažimo pobedu Radnika, kažem, sasvim zasluženo, a smo im mi uveliko pomogli u tome. Sloga je u 9. kolu Srpske lige Zapad ubedljivo savladala u Požegi Mladi Radnik sa 4-0.
To drugo poluvreme smo krenuli kako treba, došla ta jedna lopta sa boka, dali smo gol, otvorili utakmicu i onda smo se po meni mi pitali sve do 90. minuta. Mislim da nismo imali nekih problema, dali smo brzo taj drugi gol iz penala, treći, četvrti, mislim da ne znam šta da kažem, ja sam prezadovoljan. U devetom kolu Srpske lige Zapad fudbaleri Slobode savladali su Jošanicu 1-3, dvostruki strelac bio je Đorđević u 43. i 52. minutu, dok je treći gol postigao Gajić u 61. minutu susreta. U drugom kolu Košarkaške lige Srbije košarkaši Slobode savladali su Užicu Dunav rezultatom 91-70. Momci su jako dobro odreagovali u odbrani, primili mali broj poena i mislim da smo kontrolisali utakmicu celim tokom. Ja sam pokušao i da izrotiram, u stvari nekako sam uspeo da sve igrače izrotiram, svi su igrači dobili neku minute, dobili smo 20 razlike. I ništa, ovo je mlada ekipa, bit će uspona, bit će padova, bit će jako teško sa decom, ali polako sve sklapa i dolazi na svoje mjesto.